Pred obeležavanje Međunarodne nedelje gluvih i naglovih, kompanija AudioVox otvorila je novu centralu na Novom Beogradu sa najsavremenijom tehnologijom koja će unaprediti iskustvo korisnika. Tim povodom organizovala je po 13. put tradicionalnu humanitarnu akciju Čuti i razumeti. Pogledajmo prilog. Zašto je ovaj dan za nas značajan? Značajan je zbog toga što smo nakon dugog mukotrpnog rada obezbedili našim kolegama kvalitetan prostor, najsavremeniju tehnologiju koja se primenjuje u svetu i time želimo da naši korisnici zaista dobiju ono što je u ovom trenutku najbolje. Vrlo brzo mi na godišnjem nivou dobijamo najčešće 2 do 3 porodice novih slušnih aparata. Svaka ima nešto specifično za određeni tip oštećenja sluha. I've seen the journey the last 16 years that we have come. Posmatrao sam putovanje poslednjih 16 godina i dug put koji je AudioVox prešao u Srbiji. Mislim da su za deo uspeha ili možda i za celokupan uspeh koji je AudioVox postigao u Srbiji zaslužni vlasnici Jela i Momir, i to zbog njihovog integriteta i poštenja. Oni imaju jasnu viziju kako treba da se razvija posao. Zahvaljujući tim aparatima, s obzirom na moje veliko strpljenje, ja sam uspeo da završim i osnovnu školu i fakultet. Naravno, ženio sam se na 3 dece i to je uspeh zahvaljujući tim aparatima. Kad sam dobio prve aparate, u smislu kad su se naštelovali i kad sam izašao na ulicu, mom šoku nije bilo kraja. Znači, ja nisam mogu da shvatim šta ja sve nisam čuo na ulici. Samo na ulici, a da ne pričam ove druge stvari. Sa ponosom mogu da kažem da Otikon pre 20 godina, pre 2 decenije, 2004. godine, izbacio prvi slušni aparat Synchro, koji je koristio veštačku inteligenciju da korisnicima ponudi bolje razumevanje govora u okolnoj buci. Danas da idemo gluvi kroz život nekako ne ide. Koristiti slušni aparat je prosto higijena i kultura života. Oštećenog sluha u cilju njihove potpune integracije u društvo. Ponosna sam na to što svakog 1. septembra deca iz škola za decu oštećenog sluha pitaju svoje vaspitače da li i ove godine idemo negde i hoće li biti neki program za nas.